pogledajte malo, stani malo, vezaj se. Evo, lijemo zidovi malo. Nazor, dobro dan, kako je? Čekaj da te pozdravim. Poštovanje. Kako Nazor ocenjuje bezbednost na radu ovde? Stvarno mi je sve u redu. Kažu da je Milan veoma savestan i da dobro organizuje posao. Je li tako? Hvala. На три пути.